Marija Čeperković, živim na Kopaoniku, radim uslužno pranje, peglanje, posteljine, imam svoj vešeraj. Eto, dobila sam ovaj taj novac kao posticaj nekog ovaj posla iz, od nacionalne službe, koji eto, na neki način daje posticaj za neki dalji posao koji treba da se širi. Za ovu vrstu posla, to bio neki prirodan redosled događaja? Pa, šta znam, i jeste i nije. S obzirom da smo mi mnogo godina na Kopaoniku i malte ne smo rođeni tu na 5-6 km odavde u selu, imamo tu svoju zemlju koju nam je eto pradeda ostavio i omogućio i onda smo nasljeđivali otac, pa eto sad, hvala Bogu, mislim, on je živ i sad, ali eto, i mi sad smo odrasli pa smo preuzeli to da radimo. Počeli smo sa tim nekim par apartmana koje smo održavali i sređivali, davali smo drugima na tu uslugu da nam peru, da nam peru tu posteljinu i da nam to rade. Međutim, vidjeli smo da to možemo i mi sami da radimo. I onda smo tako počeli sa 3-4 apartmana i sad smo došli na neku cifru malo veću i sad eto radimo to. Trudimo se da to sve bude kvalitetno, da to sve bude kako treba, da svi budu usluženi, da svi budu zadovoljni. I moj muž je glavni inicijator u svemu tome bio, ja i nisam bila nešto za tu priču, ali sad vidim da je to, kad imate svoj posao i kad ne zavisite ni od koga, možete da radite kako hoćete, nemate radno vreme, nemate ništa, možete sve sami da uklopite u svoj režim života, onda je to sve mnogo drugačije i mnogo bolje. Kako je raditi posao privatan na planini sezonski? Pa to je malo težak posao. Mislim, sami uslovi su otežani u tim zimskim uslovima. Sneg, gužva, morate da dok odete, nama treba do centra u nekim normalnim uslovima 5 minuta, a u tim nenormalnim uslovima zimskim treba vam paziti gde si gužva, pa zastoj, pa uvek morate da budete spremni na te neke situacije koje ne mogu sad više da vas iznenade, tako da malo je to teško, ali sam posao i same godine iskustva vam čine da to jednostavno naviknete na to, da to nije ništa, da je to sasvim normalno. Pokušavate na sve načine da se probijete i da završite neki posao što pre. Jer sve je to malo onako teško u tim uslovima kad je velika gužva. Imate jednu zaokruženu priču, izdajete apartmane koje servisirate i radite uslužno delatnost kojom se bavite i za drugi. Pa u suštini ta priča tako i funkcioniše. Znači, samim tim vi kad operete posteljinu morate da je namestite i da sredite taj apartman i da, mislim, ne radimo sve što peremo da čistimo, ali uglavnom dosta, tako smo i počeli tu priču i uglavnom je dosta imamo tih apartmana koje radimo, održavanje, sređivanje, dočekivanje gostiju, ispraćanje, prijavljivanje u tu turističku organizaciju gore, plaćanje tih taksi, dažbina, sve što treba. Tako da smo zaokružili tu neku priču u svemu, da ljudi koji sarađuju sa nama ne moraju da razmišljaju ni o čemu drugom. Znači, mi uzmemo, radimo to i oni su mirni, tako da ne moraju uopšte da razmišljaju o svom apartmanu.
posao iz za drugog poslodavca, a sad ste, ono što kažu, sami svoj gazda. Možete li da uporedite te dve vrste posla? Pa ne znam da vam kažem. Ja sam radila taj posao i stvarno sam prezadovoljna bila tim poslom, što sam, mislim, prezadovoljna. Naravno, uvek imate da kažete nešto da nije bilo u redu, ali što se tiče svojih gazda i što se tiče vlasnika, znači, to stvarno je bilo fenomenalno. Ja se trudim da tu njihovu, kako su se oni ophodili prema meni, ja se trudim da se ophodim prema svojim ljudima koji rade sa mnom, tako da pokušavam na sve načine da budem prirodna i normalna i da ne gledam sebe kao vlasnika, nego jednostavno kao radnika koji radi sve to. Tako da ne volim, ne znam kako to da sad uporedim. Naravno, mnogo je bolje kad ste vi, kad radite u svom i radite za sebe, nego da radite za nekog drugog. Znači, uvek imate tu neku dozu opreznosti, uvek imate morate da idete strogo na vreme na posao, morate da idete, a kad radite svoj posao, pa nema veze, ne moram jutro sa koji treba u 8 sati da ustanem, ne moram ustaći ću u 9 ako nemam nekih velikih obaveza. Da li vam ipak trebala hrabrost da se otisnete u taj svet preduzetnika? Jeste, da. Trebala mi je velika hrabrost i to je već nekih priča koja je trajala već nekih 3 godine i kažem vam da nije bilo mog supruga, ja to sigurno ne bih odradila, zato što je on bio glavni inicijator u svemu tome i on je insistirao na tome da to mi sami radimo i da mi to možemo. Ja nisam bila baš toliko sigurna u sebe da mi možemo to da izguramo, a u stvari vidjela sam tek posle, kasnije sam vidjela da to sve može da se odradi. Što već imate neko iskustvo, šta su po vama osobine dobrog preduzetnika koji ima predispozicije da bude uspešan? Pa u suštini morate da znate posao koji radite i morate da stavite to sve onako pre nego što se krene u neki posao. Morate da stavite neke prioritete i morate da znate šta hoćete. Ne možete da započnete 10 poslova i da kažete da to bude neki veliki obim, da radite 10 stvari u isto vreme. Znači, mora to sve da bude povezano jedno sa drugim i mora da to bude neka zaokružena priča. Ne možete da radite sad, ne znam, primjer neki koji bih navela, da radite neke poslove koji nisu vezani jedni sa drugim. Znači, to je malo teško i to je totalno... Tu sigurno nećete se snaći i nećete sigurno uspjeti u tome i to nekad neće moći da zaživi. Nego mora to da bude sve povezano i morate da imate iskustvo u tome. Da li biste onima koji se razmišljaju da li uopšte da ulaze u privatan biznis savjetovali da treba da se osmele da uđu u tako nešto? Pa u suštini u današnje vreme mora da se rizikuje. Znači, bez rizika nema ništa i samo mora pametno da se razmisli šta će da se, da se rizikuje i u kom smeru treba. Kažem vam opet, morate da znate šta hoćete i morate da stavite, mislim, što smo za nacionalnu službu radili taj biznis plan. E tako, morate isto sve da isplanirate. Jedan deo, taj početni deo, mora da se isplanira i da se vidi, da se malo osluškuje, da se snimi, da se sve to stavi onako na jedno mesto i onda da se razmisli o svemu tome. Ali mislim da ljudi treba da koji imaju neku zdravu priču i imaju zdrav neki odnos
da mogu to da ovaj iskoriste. Koliko vam je bila teška ta obuka za izradu biznis plana ili je bila laka naprotiv? Pa jeste, bila je laka, nije to ništa bilo ovaj, teško. Ljudi koji su bili, dve gospođe su bile, sad se ne sećam imena i prezimena, ali stvarno nam je bilo super. Odlično je to bilo i imali smo onako normalnu priču kroz svu tu obuku što nam je bila. Ta sredstva koja ste od njih dobili na kraju predstavljaju sigurnost uglavnom što se tiče plaćanja poreza i doprinosa, odnosno obaveza prema državi dok traje ta ugovorna obaveza od godinu dana. Pa da, ovaj, samim tim godinu dana ste rasterećeni te neke obaveze koja vam je najveća stavka u svemu tome kad vi krenete u neki posao i kad krenete da se bavite ovaj, tim poslom i morate da imate svoju firmu. Mislim, godinu dana je baš period koji vam baš puno znači, da ne morate da mislite o novcu za doprinose, za ovaj, za taj zdravstveno penziono i sve to, znači opet kažem vam, znači sve to morate morate da finansirate ako nemate neki početni kapital ili nešto, ali u svakom slučaju vi drugi novac koji zaradite možete da uložite u mašine ili u nešto šta već krećete u neki posao. Vama su bila potrebna prilična ulaganja da biste uopšte mogli da pokrenete posao. Pa jeste, da, prilično velika ulaganja, ali eto, kažem vam, mi smo, ovaj, ja i suprug smo radili, on je radio svoj posao, ja sam radila svoj, kažem vam, opet te, ovaj, radili smo to održavanje i to sređivanje, to je već traje nekih 3-4 godine i onda smo ovaj, sav taj novac koji ovaj, zaradimo u toku zime, tih 3-4 meseca, to se opet sve ulagalo u te mašine i tu i ovaj, ja sam milion puta rekla dokle više ono, sve što se uradi i sve što se za tih 3 godine, znači sve što smo uzeli novca i sve što smo zaradili, sve smo uložili u mašine, tako da morate da imate nešto da odakle ćete da krenete, tako da nam je ovo super sada, taj novac što smo dobili od nacionalne službe, to nam je stvarno super podsticaj da ne moramo da mislimo o tome, nego ćemo i dalje ulagati u ovih godinu dana što sada zaradimo novac, možemo da ulažemo još i da proširimo posao koji će da nam donese još veći prihod. Koliko mašine imate trenutno i kako to izgleda u špicu zimske sezone? Pa sada trenutno još uvijek nije neka špica, tako da ovaj, ne možete sada da vidite te kadrove kako to sve izgleda, a ovaj, znamo da budemo zatrpani do vrata, videli ste ovaj vešeraj, tako da tu treba nekih... Bitno je da imate lufte, imate vremena, da zna se šta je prioritet, i šta, znači svako ko vam donese i od koga uzmete posteljinu, znači on vam kaže za kad vam treba i vi to sve ovaj, onako ovaj, se to odradi kako treba i svako je zadovoljan, ispunjen onako kako je, ovaj, trudimo se da svima udovoljimo kako oni ovaj, hoće, zato što mi zavisimo od njih, ne zavise oni od nas, nego mi od njih, tako da morate da ovaj, budete ovaj, fleksibilni u svemu i morate da budete uvek onako tačni kako oni hoće. Kad je špic sezone, mora da se radi 24 sata. Znači, to je stvarno vreme koje vi ne možete da isprogramirate ništa. Znači, mi na smenu radimo, ja i muž spavamo na smenu, jedno uključuje, drugo ovaj, spava i onda tako na smenu po 2-3 sata se menjamo da bi to sve stiglo i da bi sve to bilo ovaj, kako treba. I da svi budu, kažem vam, zadovoljni mašina. Ja sad
ne znam, ima nekih 17-18 mašina, što sušara, što mašina za pranje, i to nam je sad trenutno neki broj koji nam trenutno zadovoljava potrebe, i možemo da stignemo da odradimo sav taj posao za nekih 3-4 dana, da to sve bude skockano. Znači, do četvrtka uveče, znači, vama sve mora da bude ispeglano i sve mora da bude složeno, prebrojano, i sve mora da bude vraćeno ljudima koji su vam to doneli, jer za vikend vam kreće opet smena i opet ljudi donose drugo. Tako da od nedelje do četvrtka vam je taj neki optimalan period kad morate sve da skockate, sve da sredite i sve da vratite tamo odakle je sve došlo. Naši apartmani se nalaze u vikend naselju na nekih 3 km od centra, na samom početku vikend naselja. Imamo nekih svojih 10 apartmana. Inače, zgrada je naše vlasništvo. Imamo apartmane koji su prodati, koji su u vlasništvu drugih ljudi, ali mi radimo sa njima. I najčešći gosti u zimskom periodu su Rumuni i ti neki stranci, ljudi koji su ne samo u našem objektu, nego uopšte u tom vikend naselju ima dosta tih stranaca. I ima i naših ljudi, ima Rumuna, ima Rusa, Bugara, ali većinom su stranci, znači retko. Ta letnja sezona bude malo naših ljudi i ovako, znači u nekom periodu budu Crnogorci, i njih ima, da, tako da ali uglavnom letnja sezona budu ti naše ljudi iz Srbije, a što se tiče zimske sezone više su stranci. Od našeg pradede sve. Pradeda je glavni, zbog toga se sve i zove Dobričin konak, zato što je pradeda bio Dobrica, on nam je sve to omogućio i dao, samo smo mi eto nasledili deda, posle tata, hvala Bogu, eto sad nas tri smo tu koje to sve, hvala Bogu, i bit će naša deca, tako da deda je glavni pradeda. On je čuvao tu zemlju i on je plaćao te poreze na to koje su bile stvarno, stvarno mnogo velike. Iz njegove priče znamo da su mnogi ljudi se odricali svoje zemlje, mislim, mi to sad vidimo da je ta neka zemlja koja je bila privatna više nije, nego je državna, i znam da su se, i on je isto to pričao da mnogi ljudi nisu imali novaca da plate taj porez, i onda su morali da se odriču u korist države i da sve to vrate, jer nisu imali sredstava i novaca da bi platili, nisu mogli da prežive, a ne da plate porez i da sve to. Eto, deda nije to radio, pokušavao je nekako na sve načine da se izbori da to ostane, i eto, hvala Bogu, mi sad radimo u tome i da sve, i onda kad smo radili, kad je zgrada napravljena, inače i autobusko stajalište ovde, gde staje autobus, to je isto Dobričina bačija, tako se i zove, znači tako možete da kupite kartu gde god da, na autobuskoj stanici, gde god da tražite, kažete samo Dobričina bačija i stane vam autobus ispred naše zgrade. Tako da malo nam se to nije uklapalo da bude Dobričina bačija, nego smo eto stavili Dobričin konak. Tako da bude kao nešto malo moderno. A i eto, na svaku njegovu, znači gde je sad sadašnja zgrada i sadašnji apartmani, tu su bile bačije, tu su bili svi objekti koji su oni, gde su oni živjeli, to, i naravno eto, mi smo to napravili da nešto ostane tu, nismo to zloupotrebili, nismo ništa uradili, neko, eto, stavili smo to da mi
radimo neki svoj posao i da mi nastavimo tu tradiciju pradedinu.